I pozdrav ljudi, dobrodošli na Idcast, kojim igramo Brawl Stars. A da, ako se pitate zašto nemam naslova na ovom live streamu, to je prvo, jer imam drugi account Brawl Stars Balkan HD, valjda. Tako nešto, možda sam staviti neko prezime, upao sam samo imena. I samo je ovo proba, znači, ali stvarno igramo, pušamo sa Nitom. Na, moj klan je klanica official, ima, uđite slobodno, vidite ikonu, treba 1200 trofeja da bi se ušlo. Ja neću da livujem i idemo da igramo solo. Nadam se da će neko da uđe, jer ja ljudi stvarno volim. I možda ne znam nalog na kome sam imao dosta sabova, ali sam na njemu skenovan. Da moram sad ovdje da se snalazim kako ume. Super, ne laguje mi uopšte. Internet je ekstra. Uvijek sam umeo, kako sam probavao malo pre, uvijek mi je lagualo kad sam, da se ovo nećete vidjeti na ovom kanalu, jer je to bila proba i njih sam izbrisao. E, umro sam. Crko je da ovdje na majmu na jedan. Što je to? Ali izgubio sam jednog 3 trofeja. Da, tačno 3. Pušamo Nitu do 500 trofeja, koliko god može, ja ne znam. Pušamo do 20. ranka. Ili minimalno do 15. Jer ovaj stream će da bude sat, 2, 3. Može čak i cijel dan ću da streamim, ako normalno neću imam toliko bateriju, ali 3 sata minimum streaming. Još dva put, evo malo mi zalagovalo se. Nema vez. 1017. Nita baš... Nita, ovako da je žuje dosta. Oko 800, kad se kreće s njom, ona damage je oko... Pa... 725, 600. Samo ne znam. Aj, ne interesuje me. Bitno mi je da Nita... Ovdje kida, gledajte, ću ovog majmuna da ubijem, sad brzo bacim ovom majmunu da bacim medalj. Jao, poj stavio bombe, jao, majke li ti ga spalim u pičku. Ako neko ne voli što psujem, jebi ga, ja psujem. Rank 7 sam, kako bre, ajmo play again. Ako lako nastavim da gubim trofeje, neću da imam Siege jer je Siege mnogo zaguljen, ako tako mogu da kažem. Pravi se preokreti razni, bukvalno, ne može da se zna ko će na pobedi. Bitno je kako se odigra i koliko imaš sreće, barem po meni. Eno ga bugare. Samo sromim ovo, pa ću njega da rokne. Ljudi, mogu ja to. Rush B! Ja nisam ni vidio da se on približio, pa što nisi rekao prika, ja gledam sa strane negde. Balkan se zove lik, Balkan. I ovo 805. Laura, u napad medvede! Gadget ima... Šta je bro, svi sami buovi, da sam ja još bio bu, bilo bi na stotinak. Ej, ljudi, umro sam ništa. A ja sad ću da igram sa El Primom. Ne možemo baš, kasnije ćemo da pušamo Nitu, a sad ću da igram sa Buom. Ili, da sve bude malo lakše, igrat ću sa ovim bre, Rikom. Mogu da bridam Piper? I to hoću. Igrat ćemo s Piper. Edelj, 23 stepene na polju, a ja streamam. Nije leto, ali... To je zato što nemam nikoga napolje, nemam s kim idem po šarku. E da, fuck you, jebite se vi koji igrate futbol. Hoćete mi pisati u komentare, Matija. Ja znaš da je Matija, kako si retardiran. Igraš ko šarku, ne futbol. Boli me bre, kurac, ja sam visok. Ja igram ko šarku, ali to nije bitno sam. Tim. I jao, majčica moja. Tako je, dođi! Opa! Ništa, ajde pustimo ovog lika, nek' samo na farma. Ajde samo ovog da skidam.
Tako. Uuuu, koji play, ljudi. Molim vas da neko ovo klipuje, ako možete. Sad ću ovdje ću napraviti što je dobar, jako dobar. E, ništa. Ali ono je bilo za svaka čast. Za sve pane sam odradio. Ovog sam ubio bombama. I oni, sa jednom bombom sam ubio onog lika, to je Rose. I ovu, Jesse se oslabio na mojim ostalim bombama i ja sam samo jednom puku i ubio sam. To je bio play za sve pa. Ajmo opet. Pa nije čuda ja Spyper ljudi kidam. Aj Piper i uvijek sam teo da imam jedan kad sam bio ispred zgrade od moje drugarice. Tu sam imao neki internet slab. Vrtelo mi se 3 sata. Drug mi je otvorio i dobio sam Piper. Tako da. Uvijek try hardom sa Piper, ne znam zašto. Bome ti me ne ubi. Kude ćeš? Pa nijedan ti put nije pametan. A u ljudi, ja sam ga cefnuo sad. Nemoj me cimati, pičko, ljubi časta. Ljudi. Imam ja džini, ali neću da je koristim. I ja, aj moram da stignem do 3100 trofeja. Od kada to pokušavam, te se poznam s nekom trofejima, te padnem, ne. Ima da se popnem sad i to je to. Skupnem pojnice da bi ispušao Nitu, da bi kupao pojnice za njih da ja bih. Jer sam za Nitu dosta i ulažio. Da vas ne laš. Evo, hoću napravimo onakav sličan playstyle Nitu. Ali ništa od toga jer je debil! Jer je govnar, jer je pička, jer je pederuša ova likuša. Stvarno ne znam. Kog? Kolika govnaruša je ovaj likuš. Tako, ono ljudi. Svaka meni čast, svaka meni čast. Ja nisam vidio da sam što koristim autojem sa Piper. E da, sa Piper je najbolje kad ima, kad skuplja Power Cube, jer kad popio trenim sok sa Piper, kad ima taj event, ako tako se ideš krže, dap event, ona brate, aj što je brza, što trči brzo, nego što i skida i tekako. Hvala za kutiju. Olakšao si mi muku. Očekaj na ovom prvi, oči spravim da sam afokao. E sad ovdje ako ima neko normalno diha. Tare 10. I ja. Don't kill me. E ljudi nisam napunio ulti. Ajmo ja ću sad igram sa Pam. Ja minus. Ja sam izgubljeno 7-8 trofeja do sad. Ja. Fali mi još 10 trofeja. Ajde, igrat ću sa džinijem. Jer ljudi, meni nije bitno koliko trofej imam, meni je bitno koliko bravo je da imam. Mene boli uvod da li imam 1200 trofeja, da li imam 200, da li imam 1, da li nemam ni 1 trofej, bitno mi koliko brolera imam. To je valjda i svakom bitno. Sad će ovaj da me smara 3 godine na duši će me nas. Znam da će ovaj da pokuša. Ne. Nije htio da mi se pomeri ljudi, ja ću vas lagati. Ovdje sam imao previše skila, šta mi se vidi, ovdje sam imao previše sreće. Vaba šta je ono radi, ja kliknem ovdje ljudi. Ovdje na komentare, tu. Evo ga Morti. Nađi Morti.
Mrtvi. Jao, Leon će mene da ubije. Ili će ja njega. E sad bi... Jao, ljudi. Beži, mušice. Tibe. Pojebati mušice na mušta mi se neće skine s glave. Da li privučemo ovog Leona? Pitam li se. Ovo ljudi, ja sam ga ugasio sam. Ćao. Zato sam živim. I ljudi, to je to za ovaj stream. Šalim se, bre, nećemo još da završimo. Plus 4 trofeja. Može. O, ljudi, jedna mušta mi se muva po sobi. Hajde da probam da je ubijem. Dođi mušice. Muš. E, ubio sam. A nisam žive. Hajde, to ti koje jebe. Šta, pukao mi uzi? Aj ću promatimo s ovim likom. Ja neću pukao. On će mene i da zabode nož u leđa. Da se sveđa, sviđa, i ja ljudi koji sam moralnu grešku napravio, ne. Ova greška je bila za sve se pare, znači da sve pare. Da ko sam ti spalio da sam... Trimam da gasim stream jer mi ne staje net, ajde čas.